proteza, ne znate koliko košta proteza. Ej, to je skuplje nego moj auto. Verujte, gornje i dalje skuplje nego moj auto. A da ne pričamo najbolje. Ovaj moj muž počeo svake nedelje da izostaje iz kuće. Ide na neke fudbalske utakmice. Ja znam, i u nedelju ćeš ostavit me samu. Ja ću izgubljena lutati po stanu. Do popode ja znam, tako propast će mi opet jedan dan. Jer ti sam na utakmicu ponovo ćeš poći i tek u 8 pod moj prozor ti ćeš doći. Kad ja ne mogu van, ja znam i tako propast će mi opet jedan dan. A jednom doći ću ja i sledit te sad. Doći ću u tvoj klub i tamo saznat ću sve. Lažeš li znaj za nas, to će biti kraj. Ja još sumnjam da zbog utakmice samo svake nedelje po bome ideš tamo. Kad je zima ili maj, ma daj, ali ako lažeš ja ću ostavit te znaj. Ču.